Dobro večer. Pa evo da nastavimo ove nedelje tamo gde smo prošle nedelje stali negde oko pola 11, kad smo proglasili kao prvi put jednoglasni način utisak protekle nedelje, izabran glasovima gostiju i glasovima gledalaca, a to je bio proglas Proglas. Proglas Proglasio je proteklih nedelju dana stigao do 118.000 potpisnika, koji ima precizan podatak, i mi večeras razgovaramo, ok, super, a šta dalje? I večeras bi bila ta prilika da probamo da pretvorimo u stvarnost šta znači ta toliko korišćena formulacija, a da pređemo s reči na dela. Kako se prelazi s reči na dela, kako se potpisnici pretvaraju aktiviste u emisiji Utisak nedelje. Večeras Dragan Bilogarnić, dobroveče. Dobroveče. Glumac i reditelj. Ivanka Popović, profesorka Tehnološko-metaloškog fakulteta. Dobroveče. Mijedrug Ivanović, profesor Pravnog fakulteta. Dakle, troje od 14 osnivača Proglasa. I evo, samo pre nego što odemo, videla sam da je jedna od prethodnih ideja bila da se ova družina ima i naziv. Tvoja ideja je bila da se zovete kako? Potpisani. Samo P je u zagradi. Ko je bio protiv? Pa nije niko bio protiv, ali smo pomislili da je možda bolje da nekako te poruke iz akta zapravo budu u prvom planu i otuda ovaj naziv koji je zapravo vezan za naziv samog dokumenta, a ne za ličnosti. Ok. Ipak potpisani. Vidimo se brzo. Dragan Bilogarnić, Ivanka Popović, Mijodrag Ivanović, večeras su Utisku nedelje. Dakle, razgovaramo o tome kako se prelazi sa reči na dela i kako se potpisnici pretvaraju u aktiviste. I hajmo samo da ne možemo to da preskučimo, da ostanemo kod ove reči i preteške reči koje je na neki način opteretila ovu celu priču, a to je prvi nastup i ta formulacija ne želim više da živim u Zverinjaku. Razume se da su mediji sa nacionalnim frekvencijama, najgledaniji mediji se potrudili da nađu svoje tumačenje i da ga prevedu, da je zapravo rečeno da su svi građani Srbije, naročito 2,5 miliona pristalica Srpske napredne stranke, da su to zveri. Jeste li to rekli? Naravno da nisam. Naravno da sam bio i svestan moguće manipulacije. Tačno, vrlo kratko sam rekao, kada vlastodržci pobede državu, onda se društvo pretvara u zverinjak. Mogao sam da upotrebim i neku drugu metaforu. Zverinjak kao metaforu sam upotrebio da je to jedna zajednica u kome vlada pravo jačeg. Znači, to nije društvo u kome vlada pamet, u kome vlada čast, u kome vlada poštenje, nego isključivo pravo jačeg, beskrupuloznijeg, divljijeg. Mogao sam da kažem da ne želim više da živim u društvu bez pravila. Mogao sam da kažem isto to, mogao sam da upotrebim metaforu džungle. Možda bi to bilo malo blaže, ali ja nisam sklon nikada bio da koristim teške metafore koje mogu nekog da uvrede. Ovog puta, pošto je cilj svega ovoga što radimo pokušaj buđenja ljudi, upotrebio sam težu metaforu i očigledno da je to odzvonilo. Profesorka, da li ima ikakve dileme? Dakle, ovo je jedna tema koja se ponudila građanima kao jako bitna i kao jedna od podmetačina, kao što je podmetačina što sam ja obavezna prema javnosti, verujući da veliki broj tih ljudi koji ubeđuju da su oni zveri i da ih i neko ovo gleda, pa da je ova prilika da ispravimo sve nesporazume. Dakle, jedan od tih nesporazume je taj pokušaj da se mainstream mediji ponašaju kao da su vas nešto uhvatili na delu i da vi krijete da je ovo proglas
protiv vlasti i da je ovo opozicioni proglas? Ima li dileme da je ovo nedvosmisleno poziv na glasanje protiv vlasti? Pa sad svako ima pravo na svoje tumačenje. Ja bih rekla da prvo mi smo se i oglasili kao grupa zabrinutih građana. I ako živimo u našoj zemlji i vidimo da je sve u redu po našem smatranju, onda, kako se kaže u onoj emisiji, onda ništa. Ali ako vidimo da nešto bi moglo da bude bolje, a mi smo mišljenja da može da bude bolje, došli smo do toga da bismo to želeli da podelimo sa drugim ljudima, da nam se priključe. Ja bih htela ovom prilikom prvo da se zahvalim svim onima koji su prvo imali tu energiju da potpišu proglas. Mislim da je to prvi korak na putu od 1000 milja, a sledeći, o tome ćemo razgovarati naravno, ali mislim da politika može da se tumači na različite načine, ali prvenstveno, ja sam laik za politiku, ali politika je deo našeg svakodnevnog života sa ciljem da nam svima bude bolje. Ako je to cilj politike, onda mislim da svi možemo da se bavimo politikom, pa ako ima različitih mišljenja, ni to nije loše. Ja i dalje sam mišljenja da ovo nije opozicioni dokument. Mislim da se time umanjuje vrednost proglasa. Mislim da je ovo prilika da svaka osoba može da iskaže svoje mišljenje i da učini nešto da svoje neposredno okruženje i naše celo društvo učini bolje. Ako je to opoziciono delovanje, onda prihvatam da je opoziciono delovanje. Šta je vaš odgovor na ovo isto pitanje? Pa u sličnom tonu bih rekao, radi se o pokušaju zapravo da se kandiduju sistemske promene u ovom društvu. A sistemske promene dotiču ili treba da dotiču i one koji su glasači aktuelne vlasti. Ja sam to čini mi se na nekom od skupova ili možda nekom intervjuu rekao. Znate, ako vas neko ubeđuje da pored svih škola koje ste završili, pored nekih znanja koje imate, pored veština koje posjedujete, da je za obavljanje nekog posla jedino što je bitno i značajno jeste da budete kapilarni glas ili da imate člansku knjižicu vladajuće partije, to onda i vas unižava na svaki zamisliv način. Tako da ova poruka ide preko, kako kažem, onih standardnih glasača opozicije ili i onih koji su abstinenti, bez obzira što to možda jeste nekakva prva ciljna grupa koju se obraćamo, nego jeste poruka i ljudima kojih ima, koji glasaju za vladajuću partiju, sigurno u nemalom broju, a čija su radna mesta na taj nedostojanstven način ucenjena ili na neki način kupljena. Ima je poziv da se zapitaju da li je to ono što im treba. Ili mogu zapravo da kažu jasno i glasno, ne želim to, želim da svojim znanjem, svojim kvalifikacijama, onim što znam i umem, da dobijem i zaslužim mesto koje trenutno imam. I ja sam siguran da niko od takvih ljudi nema nikakve potrebe da strahuje da će se nešto promeniti promenom vlasti. Jer svako onaj ko se nalazi na tom mestu sa znanjem, sposobnostima i zaslugama, apsolutno ne mora da brine o svojoj budućnosti. On samo će zapravo biti u poziciji da to mesto i taj posao koji obavlja, obavlja na osnovu onih stvari i kriterijuma koji treba da važe u jednom normalnom društvu, a ne u nekakvoj državi koju je zatočila jedna partija ili vladajuća struktura. Ok, i sad su... Ja mislim da, pokušat ću kratko, ja se ne slažem da je opozicioni. Mislim da je to jedno namerno pojednostavljivanje proglasa koja je vlast, ja mislim, vrlo svesno radi i želeći da nas odmah tom... Mi smo svi očekivali napade na nas, ali ovoliku količinu i ovoliku posvećenost napadima na svakog od nas i proglasu generalno. Mislim da su svi resursi režima upregnuti da bi se diskvalifikovao proglas i da bi se upravo stavio u taj opozicioni korpus. Ne.
Radi se o tome i ja mislim da je to režim prepoznao i tu su prepoznali opasnost da smo se mi obratili svim nezadovoljnim građanima. Jer znate, ako je moja supruga dođe svaki dan besna iz prodavnice, koliko sve košta, pa ako ona je besna, mogu da zamislim koliko je domaćica po Srbiji besno svaki dan, koliko sve košta i koliko je sve grozno. E sad, mi smo se tim ljudima obratili. Među tim ljudima sigurno ima mnogo njih koji glasaju i za vladajuću partiju. Ne znam zašto. A mi smo se i njima obratili da kažemo nije dobro. Jel vam dobro? Jel vidite da nije dobro? Pa ajmo da se aktiviramo kao građani. Niko mi nismo u proglasu poručili za koga treba da glasaju, niti ćemo se time baviti. I ja mislim da je tu opasnost koju je režim prepoznao i odmah je pohrlio da nas gurne u taj opozicioni korpus. Mi smo, jel da, neka nova opozicija. Ne. Mi smo se obratili svim nezadovoljnim građanima, građanima koji vide da nešto nije u redu u ovom društvu, u ovom životu koji danas žive. A takvih ima svuda. I takvi glasaju za razne partije. E, to je opasno, ja mislim, i zato su se toliko ustremili na nas. Ako je onaj prvi poziv koji su građani dobili, a to je da je potpis proglasa zapravo poziv da se iskoristi svoje glasačko pravo i da se glasa. I sad vi ste govorili o tome da niste sigurni da su tačni ti opisi da studente ne zanimaju izbori, ali da vam se čini da ne veruju da njihov glas zaista može nešto da promeni i da ne veruju izborne procese. I ako bi se sad desila ta situacija da neki vaš student kaže dobro, profesorka, evo ja sam vama poverovao i evo samo zbog vas ću da izađem na glasanje, ali da li vi meni možete da garantujete da ja ne ubacujem glas u ćoravu kutiju? Teška pitanja, uvek, kod vas. Hteli bi prvo da dodam još nešto što je prvi deo ove priče. Mislim da ovde govorimo jako mnogo o slobodnoj volji. Zato što ne govorimo samo o pravu da se ide na glasanje. Mislim da govorimo o tome da se iskaže slobodna volja svakog državljanina, ako nekome smeta reč građanin, da ima neku drugu konotaciju, ali svaki državljanin ove zemlje koji ima pravo da glasa, može da to čini svojom slobodnom voljom. I to je ono zašto se mi zalažemo, ne za dirigovano glasanje. Mislim da je to važno. I sad ako vratimo sad na studente koji su svedoci nekih drugih trendova koji se dešavaju, onda će stvarno da se pitaju zašto treba da se angažuju kad tu nema nekog efekta. A sa druge strane, ako se ne angažuješ, pa onda sigurno neće biti efekta. I mislim da je to relativno mali napor da se ode na glasanje. To nije nešto što bilo koga ugrožava da ode na biračko mesto i da iskaže svoje mišljenje. Ne ulazim u to koje će to mišljenje da bude, ali mislim da je to prvi korak ka nekakvom oslobađanju. Ima mnogo razgovora o tome da biračko pravo treba da postane obaveza da to i koje zemlje, pričalo se u kojim zemljama se to izvodi, mislim Grčka ili ne znam gde. Belgija. Tako, gde su to obaveze. Ja ne znam, nisam mnogo razmišljala o tome, ali ja negde malo smatram da se time gubi ta slobodna volja ako se nešto nameće kao takva obaveza, onda je to nešto što možda umanjuje svest koju ima osoba koja je građanin ili državljanin jedne zemlje da želi to da se ta zemlja menja na neki način. I zato se vraćam sad ponovo na studente gde neće znati da li je taj glas bio uzaludan dok ne probaju. Neka glasaju, pa ako bude malo bolje, ok, onda imaju razloga da ponovo izlaze na glasanje. Ako ne bude dobro, onda imaju još više razloga da ponovo da izađu da glasuju, jer će u nekom trenutku mora da se promeni. Jer mi nemamo u demokratskom društvu drugi mehanizam
legalnog, legitimnog, već tu može profesor Jovanović bolje da objasni, načina da menjamo ko su strukture vlasti. Ako razmišljamo da idemo drugim putevima, pa onda se vraćamo na priču o zverinjaku. Mislim, sve je to, nažalost, povezano, ali ako mi verujemo da treba da izgradimo jedno društvo koje će da poštuje pravila i gde se nećemo smejati ljudima koji poštuju pravila, nego da nisu mangupi, je li tako, nego ljudi treba budu kreativni, ali bez pravila društvo ne postoji, sve se urušava. I zato mislim, glasanje je prvi korak. Ako prevaziđemo već tu inhibiciju koju mnogi od nas imaju, pa naravno da svakog mrzi da ustane, da ode, pa da stoji, da čeka u redu, još ako ode u neko doba kad je velika gužva, ako ne daj Bože su loši vremenski uslovi, pa opšte ne moramo da se... A opet, ako ne odemo, onda mislim da nemamo pravo ni da se žalimo na to kako nam je. A volimo mnogo da se žalimo. Odakle je uverenje, to je ono što se moglo čuti na ove tri tribine, dakle Zrenjanin, Gornji Milanovac i Pančevo, vrlo su slična pitanja. I jedno od tih pitanja je a ko nama garantuje zaštitu posle tog 17. decembra. Dugujem vam odgovor i na to, ja se izvinjam. Profesor, izvolite, ali vi ćete nastaviti. Vraćamo se opet na to pitanje slobodne volje, a to je neka nit koju želim da pratim. Mislim da ne može niko, nikome ništa da garantuje. Mislim da je neophodno da se složimo, da želimo promenu. A promenu moraju da iznesu ljudi. Iako... nema poštovanja dogovora koji je rezultat glasanja, onda moramo ići dalje. Ali mislim da niko ne može da očekuje da bilo ko može da bude garant izbornog rezultata. Ako bilo ko može da vam bude garant izbornog rezultata, onda to meni sluti na to su namješteni izbori. Sad, možda je moje pojednostavljeno prisvatanje. Profesore, možda vi možete bolje. Odlično, ali nije, dakle... ono što sam ja razumela kao zahtev, ne tražimo mi garant izbornih rezultata, ali ljudi traže garancije da će taj izborni rezultat biti priznat. I šta je sad odgovor? I onda se kaže, čula sam da je to više puta su ponovili učesnici tribina, da se govori da je zapravo cilj masovnog izbora, da masovnost izbora smanjuje mogućnost manipulacije i krađa. Apsolutno. To je prva stvar. Dakle, mobilisati građane da izađu na izbore je prvi korak i jedan nužan. Nije dovoljan korak na ovim sistemskim promenama, jer se ne priča ovde prosto o smeni vlasti, nego se priča o zaista podizanju nekakvog novog temelja društva, sistemskom smislu. Zbog toga smo rekli na samom početku da se nekakva akcija koja je proglasa, koja više nije ovih 14 ljudi, nego je to svih ovih skoro 120 hiljada ljudi koji su potpisali, oni su jednaki saučesnici u ovom jednom delanju koje treba da proizvede zapravo promenu u društvu. Zato se stvari ne završavaju samo tog 17. decembra. Naravno, postoji mnogo stvari koje treba preduzeti i do tog 17. decembra i samog 17. decembra, ali mnogo toga će zavisiti od toga šta radimo nakon tih izbora. Ovde nisu inicijalno ljudi koji su bili spremni da naprosto završe celu priču kada se izbori završe, već su spremni bili od početka da govore o jednoj vrsti sistemskog korektiva u društvu koji će važiti za bilo koju narednu vlast koja bude formirana. Dakle, nema tu nikakvog navijačkog opredeljenja. Jednake kritike koje sada trpi ova vlast, trpiće i neka druga vlast, ako se ne kreće u nekakvom smeru sistemskih promjena u ovom društvu o kojima ćemo verovatno sad malo detaljnije pričati. Pa evo, kako će ovih 120.000 i budućih neki, kako se oni pretvaraju u
ako nije kraj 18. Dakle, kao što građani pitaju na tribinama, ko nas pita, koje vi imate garancije da će neko da vas pita, svih vas, to 18 ili 200 hiljada? Dakle, vi kažete mi nestajemo 18. Ko je zainteresan da s vama razgovara o vašim idejama u institucijama? Kako ćete to pretvoriti u uspostavljene institucije, vaše ideje i vaše razmišljanje? Pa znate kako? Mi ovde niko ništa nikom ne može da garantuje. Mi kad smo se okupili, nismo, i kad smo počeli da pričamo, nismo ni znali kako ćemo da delujemo, u kom formatu ćemo da delujemo i koliko će to da traje. Samo smo želeli da pokrenemo jednu akciju za podizanje svesti, da se građani probude i pokušaju da uzmu sudbinu u svoje ruke. E sad dobro, to sad zvuči demagoški, ali ajmo sada da pričamo konkretno. Mi imamo sada 120.000 članova Proglasa. Tih 120.000 mi sa njima možemo da komuniciramo. Mi tačno znamo, tu ima, evo Miško bolje zna, 3.000 lekara, ne znam koliko medicinskih radnika, ima 307 glumaca, ima 130 reditelja, 17.000 penzionera. Mi ćemo sa svima njima komunicirati i pokušati zajedno, prvo ćemo pokušati da nas bude što više, i pokušat ćemo zajedno sa njima da kroz dijalog, kroz to što oni nama pišu, lociramo probleme koji tište građane i da pokušamo da napravimo jednu građansku akciju rešavanja problema koji mogu onda da dovedu do sistemskih rešenja. Što znači, ne razgovaramo sa građanima i ne pokrećemo građane ni na ovim tribinama, ni u direktnoj komunikaciji sa njima na pitanje partije za koju oni treba da glasaju, nego govorimo o problemima koji ih tište i kako da se oni sistemski rešavaju. Sistemski se mogu rešavati samo aktivnijim uključivanjem građana u svaki problem. E sad možemo i o svakom problemu da pojedinačno govorimo, ali je to generalno ideja. Ta ideja je možda idealistička i možda ona neće uspeti, ali mi i dalje imamo spremnosti i dobre volje da sve nestane 17. decembra, nego da nastavimo i dalje da radimo i da se taj broj neprestano širi. Ali mi možemo lako, čini mi se, da pretpostavimo da je broj ljudi koji se slaže sa onim što piše u Proglasu daleko veći od broja potpisa. I da ima mnogo ljudi koji nisu potpisali iz raznih razloga i da je među njima su i oni koji se plaše i koji se jednako plaše i da izađu tog 17. i da glasaju po slobodnoj volji. Kako vi možete da ih ohrabrite da nemaju čega da se plaše? Ja bih htela još pre što govorim, se vratim ovde još na jednu stvar. Mislim, vi ste nas pitali sa kim ćete vi razgovarati, je li tako? Ali prvenstveno, mislim, oni učesnici u izbornoj trci, stranke koje budu osvojile vlast, to su partneri za razgovor. Oni su vršioci vlasti. Mi nismo nikakav segment vlasti. Mi samo želimo da sistem funkcioniše. Tako da smatram da sva pitanja koje treba da... Mi možemo da pomožemo, da budemo posrednici, ali pitanja se upućuju ka onima koji su vršioci vlasti i to na svim nivoima. Ja uvek volim taj deo da ističem da tu ima mnogo nivoa vlasti gde može brže da se vidi rezultat, negde sporije, ali je ta komunikacija neophodna. Ne da se sad prepustimo sudbini, eto sad pa do sledećeg izbornog ciklusa ništa, ali realno mi kao glasači možemo da nagradimo ili da kaznimo vršioce vlasti na sledećim izborima da li su ono dobro, da li su radili ono što su obećali, makar da su probali, da li će uspeti, to je drugo pitanje. Ali to govorimo, prosite,
to ono što je vaša ambicija za neke sledeće izbore. U ovom trenutku se ljudi plaše. Znači, posle izbora dolazimo u situaciju da će biti kažnjeni oni koji nisu ispunili očekivanja ili obećanja. A sad smo i dalje u situaciji da se građani plaše da će izgubiti ono što imaju zato što su pogrešno glasali. Ja mislim, kako se oni ohrabruju da se kaže ma ne? Ja mislim, pogrešno glasanje u smislu ucenjenih ljudi ovih da moraju da skupe sigurne glasove, da moraju da slikaju listić, da moraju da skupe da prosto znamo sve šta se dešava. Kako njih ohrabriti i reći ma ne, ne, idi ti u kabinu slobodno, slikaj pa precrtaj, ne može ti niko ništa. Je to odgovorno? Nikako ne bi bili tako neodgovorni. Zato što prvo mi želimo da svima bude bolje. U tom smislu ne bi želili nikoga da ugrozimo, da znači izlaskom na glasanje sebe na bilo koji način ugroze. A mnogi bi se možda našli u takvoj situaciji. Ja mislim da ono što želimo da postignemo je da dovoljan broj ljudi izađe da mi zaista dobijemo većinski rezultat, da je to većinska volja. I onda ima dovoljan broj ljudi koji možda nemaju taj vid pritiska koji neki građani imaju. I ako uspemo da ubedimo one koji nemaju ograničenja, koji mogu, znači, da delaju po slobodnoj volji, da se oni angažuju, pa onda je to dobro i za one koji imaju ograničenja. I zato je velika izlaznost izuzetno važna stvar koja mora da bude zadovoljena. Jer mislim da niko ne može da bude protiv velike izlaznosti, jer ako kroz demokratiju želimo zaista da živimo kroz odluke većine, onda to ostvarujemo. Kad je mala izlaznost, mi definitivno živimo pod manjinskom upravom. Onda to je demokratija u lošoj izvedbi. Ja bih dodao samo na ovo, razumem šta je osnovna briga i to je nesumnjivo jedan od naopakih stvari koje treba promeniti. To je već identifikacija da nešto nije normalno, da vi imate situaciju da vam neko preti, da vas ucenjuje i tako dalje. Mislim da je za početak takođe vrlo važno da se svaki takav slučaj koji je dokumentovan, a poslednji koji sam ja video negde u, da li je Nova izvestila o tome, jeste slučaj ovog čoveka iz gradske uprave u Kragujevcu koji je odbio da bude kapilarni glas kada mu je to ponuđeno i onda je on poslat da u nekakvu mesnu zajednicu koja zapravo nije ni postojalo to mesto već dugo vremena i u nekakvu potpune neuslovnoj kancelariji gde nema, ne znam, ni mokri čvor da kao tamo obavlja tu funkciju. To je nesumljivo situacija koja po mnogo čemu miriše na jedan pravni postupak, na jedan postupak gde vi imate zapravo ono što se narodski kaže mobbing, jel, na poslu, da vas neko po političkoj liniji zapravo kažnjava za to što ste odbili. Mislim da o takvim stvarima treba i izveštavati i nastojati da se u ovom trenutku protiv takvih lica koje su preduzeli takve radnje zapravo preduzmu svi pravni koraci. Mora se već sada poslati jasna poruka da onima koji su spremni da učestvuju u takvom izopačenom sistemu ne može biti mesta u normalnom društvu. Jer to nisu normalne stvari. I ne može biti izgovor, ja sam to morao da radim zato što me je neko terao. Razumete? Dakle, prosto... Ali šta je odgovor, jer meni se čini i vi ste govorili o tome da vi sad imate već generacije studenta koji završavaju, a koji su zapravo preživali svoj život, da nisu videli kako to izgleda kad je nešto normalno, da ne znaju kako izgledaju institucije, da ne znaju šta su slobodni mediji, da misle da je sve to normalno. I šta bi bilo ohrabrenje za ljude u tom smislu, dakle, da li postoje već zakoni? Dakle, ako čovek kaže, pa čekaj, ako predsjednik zna da li je sudija Miodrag Majić slao SMS-ove ili nije slao SMS-ove, pa kako neće znati kako sam ja glasao?
da li je važno, ako predsjednik iznosi kolika su vaša primanja, jesu li to sve krivična dela i da li ljudi treba da znaju da je ideja da se na sledećim izborima dođe do institucija gde se neće sedeti po televizijskim studijama, nego da će stvarno neko pravosuđu da reaguje i da kaže ovo je krivično delo. Šta je to sve što se ovde radi, a što ljudi misle tako mora? Apsolutno. To što ste rekli su upravo stvari o kojima mi pričamo. Dakle, sistemske promene upravo to podrazumevaju. Reč je o stvarima koja ne da nisu normalne, nego su zapravo predmet različitih oblika pravne odgovornosti ili krivično pravne odgovornosti. Vi svaki od tih primera koje ste naveli možete da pokažete neki segment gde stvari nisu normalne. Nije normalno kada uopšte predsednik države govori na takav način. To je, kako kažem, jedna vrsta, ajde da kažemo, političke nenormalnosti koja šalje poruku o jednom sistemu u kojem se bilo ko vas kritikuje tretira ne kao protivnik, kao neprijatelj države, jer se vi izjednačavate sa državom. To je prva nenormalnost. Druga je nenormalnost to što kažete da svaki od tih navodnih podataka kojima barata je mogao da sazna isključivo na nezakonit način. To je druga nenormalnost. Treća je nenormalnost to što ga niko na nijednoj televiziji neće pitati nijedno od ovih pitanja. To je treća nenormalnost koja pokazuje na šta liče mediji u ovoj državi. Dakle, vi imate već tu pravce nekakvih sistemskih promjena o kojima mi govorimo. Jer mi kao ljudi koji nismo u političkim partijama nećemo dati konkretna rešenja za ovo ili ono političko pitanje, ali ima dovoljno stvari gdje možemo da uputimo prosto na te široke pravce sistemskih promjena koje su ovom društvu potrebne. Znači, prva je stvar ta kultura dijaloga, razumevanja druge strane, razmene političkih argumenata koja ne postoji. Druga je stvar da zapravo oni koji su nosioci funkcija moraju biti jednaki pred zakonom, kao i svi drugi građani. I onda znamo šta je posao nekakvog pravosuđa kada se stvari krenu sistemski menjati. Ako nema nikakvih postupaka odgovornosti onih za koje vidimo belodano da krše zakone, onda znamo da nisu krenule te sistemske promjene. Zato pričamo o nekakvoj kontinuiranoj akciji i potrebi da zapravo te pravce zajedno sa građanima sada formulišemo, utemeljimo i da svi zajedno insistiramo na tome koja god, ponavljam, vlast sutra bila. I brojnost je, ja mislim, mogući put ka razbijanju straha. Zato bi dobro bilo da je 320.000 potpisalo umesto 120.000 koliko ih ima danas. I ja se nadam da će ih biti. Jer to da je, kada se pobunio ovaj gospodin u Kragujevcu, da se njih 10 njemu pridružilo, pa sigurno ne bi mogli svih 10 da ih kazne. Sigurno svih 10 ne bi poslali, nego bi se, možda onda ne bi bio kažnjen ni on. Dok je on sam jedan, oni će moći to da rade. Zato je bitno da nas bude 320.000 potpisnika proglasa i zato je bitno da bude što masovniji izlazak na izbore. Da ljudi pokažu da ih interesuje njihova sudbina. To je jedini put. To je jedini put. Koliko god to sad delovalo malo ovako, kako da kažem, možda čak i demagoški, ali nije. To je tako prosto i jednostavno i tako funkcionišu sve ozbiljne demokratije u svetu. Samo mi nekako nešto drugačije to doživljamo i nekako to kod nas ljudi kažu, ma da, ovde se stvari ne mogu promeniti. Kako se ne mogu promeniti? Pa ti ih možeš promeniti. Ti si taj koji jednim potezom olovke zaista možeš da promeniš tvoju stvarnost. E to, nažalost, mi moramo, jer živimo u nekom predpolitičkom društvu, moramo da ponavljamo, moramo da pričamo, moramo da poverujemo. A brojnost je jako bitna. Odgovor na strah je brojnost. Ako se vidi da nas ima dovoljno, onda se ne plašimo. Tako se razbija strah. Ali kako se, recimo, razbija
čini mi se, jedna vrlo uspela operacija dugogodišnja, da se, evo, govori to, vi se ovde pojavljujete i govorite kako ste vi nezadovoljni građani, a onda vas, kažem, nije valjda vi ste nezadovoljni. Pa evo, vi ste, gospodine Bjelogrliću, čime ste vi nezadovoljni, a onda se pojavljuje ministarka kulture koja izda sve podatke o tome... Koji su pritom netačni. Da, ali dobro. E, pa ajmo da vidimo. Dobro, ali ajde da otvorimo. Ali sve sa tim, ovaj čovjek ima, dakle, kad govorimo, nije se, njima se ne omiče se predsjedniku Srbije da je Bjelogrlić osuđen za nasilje, ne omiče mu se da zna sadržaj SMS poruka Miodraga Majića. On me je već osudio. Ne omiče se ministarki kulture, ovaj čovjek ima jedan od najljepših stanova u Beogradu, koje ste mu vi, ono, građani dali da bi on bolje živo. Dakle, to je sve, osim što su krivična dela, to je opasno. Kako se to rešava? Kako se sistemski to rešava, a ne tako da ćemo jedni drugima da odgovaramo po različitim studijama, jer ne možemo sedeti u istom? Vrlo prosto, ja sam to rekao u Zrenjaninu, evo, ponovit ću i sad, postoji zakon o poreklu imovine i ja sam spreman da sa svim tim ljudima koji meni spočitavaju, da izađem, da ja dam komisiji koja se bavi poreklom imovine, da proceni kako sam ja zaradio sve to što imam, i oni svi ti isti, da i Ana Brnabić, i Maja Gojković, i Vučićević, i Željko Mitrović, i već da ih ne ređam, niti znam i pamtim imena, da svi, da prosto damo, eto, zakon o poreklu imovine da počne odmah da funkcioniše. A druga stvar koju hoću, znači to je, taj problem je vrlo jednostavno rešiti i ja plediram i volao bi da to bude prva stvar ako dođe do nekih promjena koja bi neka nova vlada stavila kao prvi zakon koji počinje da se sprovodi 18. decembra. Zakon o poreklu imovine. A druga stvar koju bi voleo da primetim, kakva je to definicija i sa kojih pozicija mi definišemo da bi ja sad trebao, pošto, jel da sam možda materijalno obezbeđen, da budem srećan čovek. Kako ja mogu da budem srećan čovek u jednom nesrećnom društvu? Kako moja deca treba da rastu i žive u tom istom nesrećnom društvu? I ja bi sad trebao, jel da, pošto sam ja sebe namirio, da budem, da ćutim i da gledam svoja posla. Jer to poruka ta. Mislim, da sada izbegnemo sve te prvo lažne podatke, drugo, dakle, im pravo time da se bavi, i rekao sam ostalom kako se to rešava. Ali ajde sada da malo razmislimo kakva je to poruka. Pa ti imaš, a buniš se. Pa što ne bi imao ako sam zaradio? Zašto ne bi imao? Mislim, ne znam šta time hoće da se kaže. Ili dali smo ti da radiš, ćuti. Prvo, niste mi dali da radim. Izborio sam se za svoje pravo za rad i pošteno i najbolje što mogu radim svoj posao i za to, hvala Bogu, imam rezultate. I kome ja treba da budem zahvalan? A svoju zahvalnost treba valjda da iskažem svojim ćutanjem, time što se ne bunim. Mislim, to je toliko nakaradno i bolesno da niko da postavi to pitanje. Kakvi su to aršini? Znači, šta, mogu da se bune samo oni koji nemaju. Ili ne znam, mislim, meri se životna sreća i životni uspjeh materijalnim dobrima. Mislim, to je potpuno somnobulno, pogrešno i katastrofalno. Pogrešno, katastrofalno i zaista usađivano od mnogo unazad. Da zapravo ne samo da smo vam dali, nego bi to moglo i da se tretira kao neki mito. Znači, nisam ti ja dala, nego evo ti pare, a ti ćuti i podržavaj me. I kad vi govorite, svi ste govorili o tome, i to je meni zvučalo nekako važno, Srbija je naša zemlja. Srbija je naša zemlja i vi ste govorili o tom broju studenta koji se sprema da ide odavde uz punu podršku roditelja, što mi je isto bilo zanimljivo. Ali kako sad, kako
promeniti taj ceo utuvljeni pogrešni sistem da si ti, da Srbija jeste tvoja zemlja pod uslovom da si poslušan, pod uslovom da ćutiš i pod uslovom da podržavaš celu priču o tome da je način da se zaposliš, da budeš u stranci. I kako je, zar nima mudrijeg odgovora nego da roditelji kažu ajde ti još malo ovde pa idi napolje. Kako se to menja? Kako se objašnjava ljudima da nije tačno ovo, da su ih obmanuli, da nije istina, da moraš da budeš poslušan zato što ti država plaća fakultet? Mi smo ti iškolovali, a to mi je hvala. Ali, znate, ja mislim, isto, stalno su to zamene teze. Niko nikome ništa nije dao. Znači, građani kroz to što državljani, građani, opet da ne bude nedoumice oko toga, svi koji rade plaćaju porez. Od tog poreza se mnogo toga obezbeđuje. Znači, niko ništa nije dobio za džabe i sve ima, znači, postoji taj ciklus davanja i uzimanja koji je normalan da bi jedno društvo funkcionisalo. I sad, znači, penzioneri su zaradili svoje penzije. Znači, niko im ne daje to, znači, to nije nikakva milostinja. Znači, davanje države nije milostinja, nego proizilazi iz, ako ima socijalni program, i to je sve proisteklo od para koji su građani dali da bi to moglo da funkcioniše. To nisu lična sredstva ljudi koji su na vlasti, koje se daju građani. I sad, u tom kontekstu, znači, nema razloga da se misli da se to ne može promeniti. A opet, sa druge strane, očigledno u prevelikom broju porodica koje odgajaju decu se prenosi taj glas. To je ovo čemu vi govorite. I ja onda ne mogu da se ne vratim na obrazovanje i da je uloga obrazovanja na svim nivoima da osvesti mlade ljude, znači od najmlađeg uzrasta, već od dečijeg uzrasta, da je tvoj život, tvoja sudbina u tvojim rukama i da ti možeš to da promeniš. I to je razlika u sistemu obrazovanja u raznim zemljama. Gde je taj aspekt naglašen, imamo ljude koji, mislim, da se bolje hvataju koštac i sa određenim nepočinstvima koje se dešavaju u društvu, da nemaju taj strah da se sa problemima suoče. Mi smo toliko dugo nekako ušli u tu šemu da ima problema i bolje, i opet ja moram da spomenem politiku nezameranja, koja znači je gajimo, je apsolutno je gajimo i prenosimo je na decu. E pa, nemoj da se nikome da se zameriš, nemoj da samo da nekako funkcionišeš. To je vada ono što se pričalo kad si ide u vojsku. Kao, samo nemoj da se ističeš ni na koji način, tako i ovde. Ja mislim da obrazovanje može da igra jako veliku ulogu, a ako su roditelji spremni da vide, ako ne vide drugo rešenje, nego da njihova deca jedino mogu lepo da žive ako odu odavde, mislim da je to samo po sebi dovoljan razlog da kažeš, ali ja ne želim da oni odu, ja želim da ovde bude dobro. I iz tog razloga sam onda spreman ili spremna da idem da glasam. Makar toliko. Postoji još jedna stvar koja se, kako kažem, proističe iz te, jedan aspekt te naopake logike, što vi koji vam kojima je sigurno mnogo bolje nego drugim građanima, pričate o nekom nezadovoljstvu. Hajde to da gledamo upravo na taj način mobilišući. Da, mogli smo da ostanemo kao što ima mnogo ljudi u univerzitetskom svetu koji sede u sigurnoj zavetrini konformizma, primaju solidan novac i ne mešaju se ni u šta. Mogli smo i mi to da uradimo, ali baš činjenica da nismo uradili jeste ili treba da bude neki znak ohrabrenja i podrške građanima da se osmele i da naprave taj korak, jer sam siguran da i oni duboko u sebi veruju da ova Srbija može mnogo bolje od ovoga. Mnogo bolje od ovoga. Znate, ne može nama neko da šalje poruku Srbija ne sme da stane.
A Srbija je uvek išla i ići će. Samo je pitanje kojom brzinom idemo. Je li taljigamo ili ćemo ići nekim japanskim vozom? Pa nije, mislim, daj da iskočimo više iz tih taljiga. Pa nemojte nam u zemlji u kojoj, ne znam, imate tamo naši sugrađani u Bačkom Petrovcu prave kulen u Sjenici, prave pršutu ovamo u Kačarevu, Slaninu, dole u Pirotu, peglane kobasice, vi mi pričate o parizeru. Pa to je ta vrsta, to je ta vrsta zamene teza. Hajde da taljigamo, a možemo da idemo zapravo nekim japanskim vozom, jer ovde ima i te koliko god hoćete pametnog i sposobnog sveta, koji naravno da neće ni u politiku da uđe. Ni u politiku da uđe, jer kogod uđe u politiku prolazi, evo, ovako kako prolazimo i mi koji smo zakoračili, čak bez neke želje da se stranački angažimo i za nekakve funkcije. I to je ono što je, kako kažem, neki začarani krug koji se razbija ovim prvim korakom, izlaskom na izbore i traženjem sistemskih promjena. Ali kad se uspostavi to, dakle, to je prvo počelo od glumaca, dakle, kad je u parlament ušla ta rasprava, pa mislim još i ranije, još od vas je to počelo i od profesora Sinanija, dakle, kad ste se odvažili da progovorite o plagijatu Siniše Malog, pa onda sa tim najneverovatnijim optužbama izvlačenja podataka iz privatnog života, blaćenja glumaca, pa onda sa vama, ali argument je bio taj, ne, ne, oprostite gospodo, vi ste ušli u politiku i ti više nisi glumac, i ti više nisi profesor univerziteta, i ti nisi više sudija, i ti nisi više, ti si sad moj politički protivnik, i dobit ćeš, evo, imaš pravo da govoriš što god hoćeš, ali očekuj politički odgovor. I u javnosti je plasirano da je iznošenje neistina, blaćenje i vođenje kampane politički odgovor. Kako se vraća uverenje ljudima da to duboko nije tačno? Dakle, ako mi sad imamo takozvane intelektualce, ako se to sad primenio da ovi poljoprivrednici nisu poljoprivrednici, nego su takozvani poljoprivrednici, da su poštari takozvani poštari i da je svako takozvan ko ne podržava, ko ima neku kritiku ili zahtev od vlasti, kako se ljudi ohrabruju da uđu u tu borbu? Pa, opet kažem, krug deluje začarano, ali ako se osmelimo i sada napravimo prvi korak, zapravo ćemo ga napraviti upravo ka društvu u kojem to neće biti mera bavljenja politikom, jer to nije mera bavljenja politikom. Zato što oni to izgovaraju iz svojih sigurnih i udobnih zaleđina nekakvih nacionalnih frekvencija u kojima se ne može čuti drugi glas. To nije nešto što se izgovara u jednom studiju ili u nekakvoj diskusiji gde postoji druga strana koja može da vam odgovori, koja može kredibilno da raskrinka vaše laži, već jednostavno koristi tu dominantnu monopolsku poziciju u medijima koja sama po sebi jeste nenormalnost ovog sistema, jel? Na koju niko ne reaguje, ni telo koje treba da reaguje, koje takođe jeste anomalija ovog sistema i vi koju god temu, kao što vidite, započnete, mi imamo dovoljno nekakvih jasnih sistemskih pravaca promene da ovo društvo prodiše i da krene zapravo nekakvim putem stvarnog boljitka. Ako dozvolite, mislim, već više puta citirano i parafrazirano zlo cveta kad dobri ljudi ne čine ništa. Ja bih rekla da je vanredan primer kako to može da se prevaziđe, jer mi sad to živimo realno. Ovo što je bilo sa gospodinom Jovanovim koji je bio blokiran da ne može da izađe iz svoje kuće i njegova porodica ne može da obavlja svoje redovne posle. Da. I, znači, blokirani su od strane političkih oponenata. I, znači, nije nemoguće, jer ovo sad pričamo, to je sad kako prevazići tu situaciju. E pa, solidarnost, došli su drugi
pa su pomogli. I tu je opet brojnost i smelost i solidarnost da smo mi svi zajedno i da smo svi povezani. Znači, niko ne može sam da funkcioniše u društvu. I isto tako, niko ne može sam da napravi promenu, osuđenje na propast, ali ako nas ima dovoljno, onda možemo da napravimo promenu. I nije, poenta je, sad dobro, svako će pojedinačno da gleda, meni nije cilj osvajanje vlasti da bi se imala moć, nego osvajanje vlasti da bi se jedno društvo unapredilo. I sad, u zavisnosti od potreba na različite načine. I zato, dokle god dobri ljudi ne čine ništa, neće se ništa ni promeniti kod nas. Ja se izvinjam, samo jednu misao koja se nadovezuje. To je odličan primjer. Ovo je primjer iz Balaništa. Dakle, vi imate reakciju ljudi koji su solidarno stali kao pomoć, jel, svom kolegi, svom paoru, jel. I to je ono što je prvi korak. Ali mi zapravo treba da Srbiju promenimo, da nikada više nikome ne padne na pamet da dođe pred nečiju kuću i blokira ga zato što se osmelio da kritikuje vlast, jer je to izopačenost koja nas neko otprilike uči da je to nekakvo normalno stanje stvari. Mi treba da stavimo prst na čelo, da se pitamo dokle smo došli kada ne možemo da istrpimo kritiku sa druge strane, nego se organizujemo da tog nekog otprilike, evo, prvo fizički blokiramo, ne znam šta, valjda u sledećem trenutku. I verujemo da je to politički odgovor. Dakle, vlast veruje, ovo je politički odgovor, jer ste se vi bavili politikom. I ja stvarno pokušavam da zamislim taj razgovor kad nekom sine iz vrha SNS-a izove te visoke funkcionere iz Bavaništa, načelnika hitne pomoći, kaže sedajte u kola, idite, blokirajte joci kuću, a oni kažu važi. Zanimljivo. Nebitno je da li je to došlo od gore, jer su se oni sami, kako kaže, da li njima palo na pamet neko da bude proaktivan tamo. Poenta je da je to prosto jedna nenormalnost koja u Srbiji ne sme da se ponovi. A to je istovremeno ovo o čemu pričamo. Poruka bilo kome drugome ko bi pomislio, aha, sad ćemo mi na vlast pa ćemo to isto da radimo, a vi ćete tamo da nam budete saveznici. Ne, nećemo. Ne, nećemo biti saveznik, ni mi, ni svi građani koji stanu uz proglas ničemu što je nenormalnost sistema. A ovo je jedna tipična nenormalnost sistema u kojem živimo. I sad pomenuti su nekoliko puta mediji i evo nešto što je deo i tvog posla. Dakle, kako se, koji je to korak i koji su to predlozi i koje su to ideje da se isto jedna nenormalnost koja je bačena u javnost da se reši, a da to nije nešto što opet zastrašuje ljude da se kaže zabranit ćemo medije? Pa vidite, to je zanimljiv taj sistem gde mi imamo taj zakon o medijima i REM koji je poprilično u redu. On bi naravno morao da bude bolji i rigorozniji, ali način kako se biraju članovi REM-a je napravljen tako da se oni biraju iz različitih udruženja građana profesionalnih. Problem je što profesionalna udruženja nisu prava profesionalna udruženja. I sada opet mi dolazimo, evo, ja ću vam reći, mi imamo udruženje filmskih glumaca Srbije koje broji 50 članova od kojih se mnogi ne bave svojim poslom ili se jako malo bave, da ne kažem da, eto, ne bi se... Čekuj sutra reakciju udruženja, da ih ima više od 50. Da, ili ih možda ima 70, ne znam, to je jako dobro. I sa druge strane imamo 300 glumaca koji su u jednom drugom udruženju. Međutim, ovo udruženje je reprezentativno zato što ono njima treba, i sad ja to znam kao za glumce, tako je slično i sa rediteljem i udruženje filmskih umetnika Srbije, čuveni UFUS, koji služi vlasti da oni odatle mogu da delegiraju svoje poslušnike za razne upravne odbore, za Savet REM-a i tako dalje. I sad tu opet dolazimo zašto udruženje glumaca vodi neki nebitan glumac. Zato što većina
ozbiljnih glumaca neće da se aktivira i neće da napravi udruženje. Tu sad opet dolazimo i tako i sa rediteljima, tako i sa piscima i tako i sa mnogim profesijama. Neće da urade svoju građansku dužnost da se organizuju i naprave reprezentativno i stvarno udruženje koje je profesionalno udruženje. I tu padamo na tom prvom građanskom koraku aktivacije. To bi voleo da Proglas pokrene. Da se građani zainteresuju za svoju sudbinu. Jer mi kada bi imali 10 ozbiljnih udruženja odakle se delegiraju članovi REM-a, pa i REM bi bio bolji. Ne bi oni mogli da manipulišu. Ovako, ako vi od 10 udruženja imate 6 koje su fantomska i kojima rukovodi država, onda oni biraju svoje... I tako da oni formalno poštuju zakon. Znači, oni formalno ispunjavaju zakonske obaveze, znači, prepisali su zakon od Evrope, od neke evropske uređene države i odmah mu dali srpski model kako ćemo mi tu sada smuvamo da imamo kontrolu nad REM-om. Posebno što bi ja volio, i to će biti jedan od ciljeva Proglasa, da kroz neki dijalog sa novinarima i sa ljudima koji se bave, i to će biti deo kojim ću se ja baviti, pokušamo da nađemo neki model zakona o REM-u koji će prestati da zavisi od skupštinske većine. Znači, da zaista prestane da zavisi od većine koja vlada državom, nego da bude zaista nezavistan, kao što sve institucije, znači, pokušat ćemo da napravimo zaista nezavisne institucije, ali ja mislim da mi nikada nismo uspeli da dođemo do nezavisnih institucija u ovoj zemlji. Za ovih 30 godina više partizma, da ne pričam o periodu ranije, uvek je nekako, možda je postalo, možda prve 2-3 godine posle 5. oktobra, kada su te institucije počele da se prave, je bilo neke želje i neke iluzije i potrebe da one budu nezavisne. Vrlo brzo su one postale zavisne od vlasti, od skupštinske većine, samo što ova vlast koja sada vlada ih na najbrutalniji, najbezobzirniji način koristi. Ali i one ranije vlasti su volele da nekako kontrolišu svaku instituciju, pa i REM, pa i sudstvo. I to je nešto što je nas, jel da, nagnalo u ovu akciju da pokušamo da se te stvari zaista promeni i da pokušamo da li možemo da dođemo do zaista nezavisnih institucija. A možemo, evo, ja sam vam dao jedan primer kako se, ako bi se građani organizovali, napravili ozbiljno udruženje, ako bi se napravilo zaista ozbiljna advokatska komora ili udruženje pisaca kako je nekad bilo. Da ne pričamo o Srpskom lekarskom društvu. Kada bi se napravili ozbiljna ta profesionalna udruženja i kada bi oni zaista komunicirali sa vlašću, onda bi nekako i sve ta regulatorna tela bi bila drugačija. Jer bi u njima sedeli ljudi koji treba da sede. A ne koji oni, gde oni koriste sva ta profesionalna udruženja da bi izabirali svoje ljude. Tako danas funkcioniše REM. Evo da vidimo po kom su principu izabrani članovi sadašnjeg REM-a, da vidimo ko ih je kandidovao, to verovatno može da se sazna, da vidimo ko ih je delegirao i sa kojim, kako da kažem, osnovama su oni tu. Evo, da samo to pogledamo i vidjet ćete u 80% slučajeva da su to nameštene, da su to sve namešteni ti neki načini kako su oni došli u to regulatorno telo. Znači, nije ih zaista delegiralo neko ozbiljno profesionalno udruženje. Ovdje pravimo pauzu, pa se vidimo brzo. Došli smo do predloga za proteklu nedelju. Pomenuli smo nekoliko puta, dakle, Bavanište i ono što se tamo desilo, i poslednje što je rečeno je u stvari bilo da je to jedan od razloga da se izađe na glasanje, da se ništa slično nikada ne bi desilo i da nikada nikom ne bi palo na pamet da može i ima pravo i sme da blokira kuću nekom zato što se taj usudio da protestuje i da ima neke zahteve. Hajmo da vidimo kako je to izgledalo. Znaš, šta sam došao? Ne zanima, ja nisam ni u jednom pravstvu. A zašto sam ja došao? Kako si došao? Došao sam i sam vidio moje Bavaništance. I što stojiš onda sa njima, brate? Kojim svima, brate, s Bavaništancima su svoji stavljeni? A jesi još član SNS-a? Jesi još član SNS-a? Napustio si? Napustio sam ono, nisam u stranku. Ali što si ušao u stranku? Moj školski drug, Željko Jovanović. Da.
je trebalo u to vreme da se zaposli, trebalo je snimaš, ali dobro, ajde. Snimam. Nema veze. Snimam. Da se zaposli, onda se morao je da skupi glasove tada kad je to bilo i kraj. Eto, se hoću da znam. Hvala. Od njive do puta linija je tanka, a od puta do blokade kuće izgleda još tanja. To najbolje zna Jovan Jovanov, poljoprivrednik iz Bavaništa kome su naprednjaci blokirali prilaz rođenoj kući. Međutim, nisu računali na slogu banatskih poljoprivrednika. Oko kuće jednog od organizatora protesta automobili lokalnih naprednjaka, a oko automobila traktori banatskih poljoprivrednika. Ishod, verovali ili ne, izvinjenje naprednjaka. Ja se supruzi stvarno izvijam, ako smo je doveli u neko stanje stresa, znači mi niti smo nasilnici, niti bilo šta, niti bi bilo koga povredili na bilo koji način. Izvinjavam se, tvojoj supruzi se izvinjavam ja, ako treba da se izvinjam, inače, i duboko se izvinjavam. I ovo vas samo molim, da više nikada ne zloupotrebimo decu u političke svrhe, naravno, nikada u životu, naravno, i za lične sujete ili za lične cilje. To nije realno da se blokira kuća. I tu smo bili malo podržali ga, šta drugo da radimo. On je u pravu i on, šta? On nije ni u jednu stranku, da znate. On je van stranački. Joca. On je van stranački. Deca bolesna i nisu mogli da izađu iz kuće. Ali to je normalno. Snage ima, ali ima li posle svega i straha? Za sebe ne, ni najmanje. Plašim se za svoju porodicu i sada plašim se za svoju majku. Ona radi u bolnici u Kovinu. Od jutros je dobila 2-3 poziva gde su joj rekli da ne mora da dolazi na posao, ako je umorna i tako nešto, a ljudi koji su na funkciji, direktori i sve to, to su dobili posao preko stranke i ona se sada plaši da joj oni, bukvalno da kažem, ne nameste par odsustva, da ne dobije otkaz. Žena koja radi 38,5 godina u bolnici, da ne dođe sad u situaciju godinu i po dana pre penzije da dobije otkaz. A sa radikalizacijom protesta poljoprivrednika radikalizovane su i pretnje koje oni dobijaju posle blokade kuće porodice Jovanov iz Bavaništa. Pretiće pozive dobili su sada paori iz Kikinde. I pitan se kroz koji kapio da ti prođe, da će ti izaći šta kod ove poko čovjek. Evo izlazim odmah. Zdaj mi samo odreću moj. Laš, to su već ti. Bio li ste već tu? Tako. To kako me niste našli? Pa nismo te našli. Laš. I nemoj biti džupere, nemoj ići kapišu sveta, nemoj ići protiv vlasti. Vlast je dala sve to. Znači, nemoj ići u sveta. Dobro? Kako ti kažeš? Da, tako. Tako da lepo napišiš tamo gde si dosad pisao, da sazivaš sastanak, nemoj sazivati sastanak. Kaži ljudi, ja sam lažao, ja sam tako napiši ili mi daj tvoj adres. Prvi poziv koji je bio, tada nisam bio spreman da snimim razgovor, bio je da će da se sutra ne pojavljujem na protestima, ukoliko se pojavim, da će bager da se vozi preko mene, da će stradati moja porodica, da se ne igram. E da, bio je ovde jedan težak uzdah i verujem da svako ko ovo već nije gledao nema drugog odgovora na to. I onda možemo sad iz početka da razgovaramo. Utisak je da jeste vlast radila svašta proteklih 11 godina, ali ovo ipak nismo viđeni. Ili makar nismo viđeni da ljudi govore o tome, što isto je jedna velika i važna vest, da se ljudi prosto ohrabruju da kažu šta se događa. I idemo sad na predlog broj 2. Dakle, vlast je odlučila da ove ljude nazove takozvanim, odnosno političko programiranim poljoprivrednicima i samim tim nisu zaslužili nikakav odgovor. Predsjednik je zajedno sa ministarkom poljoprivrede nekoliko sati obilazio uživo na nacionalnoj frekvenciji sajam vina, nije pominjao poljoprivrednike, ali nije da je prošlo bez korisnih saveta. Predlog broj 2. Gospođo, ćeš da probaš jedan Churchill, topio šampanjac. Ne bi sad. Inače,
kad ti se učini da si malo više popila, slobodno preseci šampanjem, onda možeš još malo. Kako vi to sve znate? Obustava rada takozvanih poštara, kako to vlast kaže, još uvek traje. Mi ništa nismo saznali šta se zapravo desilo i to je ono što bi takođe bilo važno da u budućnosti možemo da proverimo. Dakle, da li je istina, da li postoji spisak nekih umetnika, estradnih zvezdi, pevača, rođaka, poznatih ličnosti koji su na platnom spisku pošte. Da li je stvarno neko platio rebrendiranje 1,5 miliona evra? Da li možemo poverovati da je stvarno najveći problem predsjednika što je onaj neki Zoran Đorđević sam sebe postavio na mesto direktora pošte, misleći da je dovoljna stranačka pripadnost i da, kako kaže predsjednik, to stvarno mora da se menja. Predlog broj 3. Planirana sredstva za sponzorstvo su 80 miliona, za donacije 17 miliona, reprezentacija 10,5 miliona, reklama i propaganda 139 miliona. Dakle, to su sve sredstva koja bi mogla biti uložena za poboljšanje materijalnog stanja zaposlenih u pošti. Ne smemo zaboraviti da 11.000 ljudi u pošti radi poslove sa najnižim primanjima. To su dakle neka primanja oko 40 i koje hiljade do 50 i koje hiljade. A poslovodstvo, odnosno oni koji primaju izuzetno visoka primanja, njih ima negde oko 3.000 i to su uglavnom prosečne plate od preko 170.000 dinara. Vi ste došli, predstavljate vladu, mi predstavljamo kako poštu, a mi je najbolje predstavljamo. Mi koji smo u direktnom kontaktu s korisnicima, predstavljamo naše porodice. Ja nisam mogao da vedem ovde ženu i troje dece, ženu koju je minimalcu i tri sina, jedan ima 4 godine, najmlađi ima 6 nedelja. Ali oni direktno zavise od moje plate. Ovo nije plata, ovo nije ni džeparac. Slogan za našu decu se odnosi na privilegovanje i to treba direktno reći. Neko ko je našu radničku platu, hajde da budemo ljudi. Mi hoćemo da radimo. Dajte neku ponudu koja je prihvatljiva. Prvi i onaj osnovni uslov, takozvana crvena linija, to je povećanje zarade minimalnom iznosu 30%. Tako je, to je. Tako je. Napisani su predati zahtevi maltene identični kao i nas. Maltene identični. Mi su ti naslovljeni na predsednicu vlade. Pa ako vi nemate komunikaciju u vladi, ne možete očekovati jedan građanin na mene, Stefana Mitrovića, koji živi na Riju, 4 da donesem kao kurir pismo i da nađem Anu Brnabić gde pije kafu, čiji dnevni javni košta koma je mesečno zaradio. Bravo. To nisu uvrede, to su činjenice. Govorimo dugo o otetoj državi i šta sve znači oteta država, postoji milion primjera i možda bi, evo, predlog broj 4 mogu biti jedna kratka ilustracija da oteta država to je ono kad se vlast ponaša kao da je kod kuće, kad se ponaša na nacionalnim frekvencijama kao da su kod kuće, kad koriste takav rečnik ili kao da su u kafani, birajte. Evo da vidimo kako nam premijerka objašnjava sve što se dešava sa lažnim glasačima i falsifikovanim biračkim spiskovima. Predlog broj 4. Da li vi mislite da postoji zrno istine u ovome što oni pričaju o biračkim spiskovima? Da ne bi već reagovali i Evropska unija, koja nas svaki dan bije po glavi zbog tih sankcija Ruskoj federaciji, i Sjedinjene Američke Države, i Velika Britanija, i svi ostali koji im daju vetar u leđa, da postoji zrno istine, pa oni bi tražili uvid u taj birački spisak i što se kolokvijalno kaže, istresli bi nas iz gaća da je to istina. Šta je sve ovo? Pa to je priprema, medijsko-politička, po znacima navoda, artiljerijska priprema za ono što treba se desi u izbornoj noći 17. decembra. To je sada glavno pitanje. Oni pripremaju haos. Uh,
Prošlo je više od 6 meseci od tragedija u Duboni, Malom Orašju i u Ribnikaru. Prošle nedelje na Kolačinovom narodnom univerzitetu održan finalni koncert takmičenja za najbolju kompoziciju pod imenom Andrije Čikića. Iste večeri u studiju N1 News Night gostovao je brat jednog od ubijenih mladića u Duboni, Dalibora. Oprostite, Dalibora Todorovića. I hajmo da vidimo šta on nama kaže, šta se umeđu vremenu i šta se posle, evo, 6,5 meseci, šta se dešava u Duboni. Kako dolazi pravda? Predlog broj 5. Vidite, kuću ubice čuva policija, to u redu. Majka ubice Uroša Blažića je protiv jednog dečka iz Dubone, tu mog prijatelja i prijatelja pokojnog Dalibora Todorovića, u grata, podnela prijavu da joj je sasekao neki zasad voća, ne znam, nije tačno. On je dečko odveden u 29. novembar, gde je bio podvrgnut poligrafskom ispitivanju. Kada je to bilo? To je bilo juče. Dobre. Ja lično sutra moram da odim u policijsku stanicu u Mladenovcu, jer je i protiv mene podnela prijavu da sam isto to uradio. Znači, dovodi se do nekog utiska da sistem ne radi ništa na otklanjanju nekih posledica celog ovog dela. A kako su vam rekli, dolazite tamo na poligrafsko ispitivanje u svojstvu osumičenog građanina da date informaciju? Kako su ošte obrazložili zašto tamo imate? Obrazloženje koje sam ja dobio, ne znam da li će biti na poligrafu, ne verujem, pošto dajem izjavu u Mladenovcu, ali obrazloženje koje sam ja dobio da je Uroševa majka Biljana podnela prijavu protiv mene, da sam joj sasvijek to vođi ili kako već, šta se tu desilo, je zaista nema pojma, ja tu ženu nikad nisam upoznao u životu. Šta vama sada treba? Jedno sam vas to pitala, vi ste rekli, mene samo zanima da ministar Gašić kaže ko je vratio oduzeto oružje ubici iz Mladenovca, da ne pominjem ime. Dakle, šta je ono što bi nekako u svima vama neku snagu dalo da vas kako tako pogura napred? Pa znate kako mi moramo da idemo napred? Pa moramo. Ono što bi dalo snagu da to bude neka vedrija priča u narednim periodima, a to je da sistem pokaže da vrati poverenje u ljudima. A kako će da vrati poverenje? Pa to je da neko odgovara konačno za svoje dela. I idemo na predlog broj 7, poslednji za ovu nedelju. Dakle, hor Prve Beogradske gimnazije i Malih Roma zajedno sa Konstraktom objavio je spot Obećaj mi budućnost. Hajmo da vidimo kako to zvuči. Za bilo koga od njih kada glasate, znajte da glasate za Dragana Đilasa i listu G17+, odnosno ovoga iz Trstenika. Nije Stefanović, nego Miki, ne vredi. Ali očekujte da će opozicija imati pomoć. Stvarno mi je stao mozak, izvinjam se čoveku, sad prosto ne vredi. E pa dobro, bila je ova pogrešna najava, ali verujem da je predsjednik ovo glumatanje i ovo foliranje vežbao sa isto onoliko elana sa koliko su učesnici hora vežbali svoj nastup. I koliko bi bilo dobro kad bi predsjednik malo više vežbao da govori istinu nego da folira. Vidit ćemo, ja se nadam, posle 18. predlog broj 7. Izvolite, dobroveče.
Dobro večer, Olja, pozdrav za vas i za vaše goste. Takođe. Jednog sticam okolnosti više znam, profesor naš Šapčanin, Marko Šapčan. Dobro. Hteo bih prvo da glasam za predlog broj 1, definitivno, mada svi su tmurni i nekako tužni u ovo vreme u kome sada živimo, jel, ali prvi je definitivno, znači ja ne znam šta ide dalje, dokle će, čekajte, oni bukvalno nama brane da izađemo iz svojih dvorišta. Alo, da li se naš predsjednik oglasio putem toga nešto? Da li je rekao, čekajte, alo, da li je, meni stvarno nije jasno šta je sledeće. Znači, eto, plašim se, nisam ja mlad baš toliko, imam se 30 godina, ali nisam doživio, a mislim da u istoriji srpskog naroda nikada nije bilo gore za naš narod. A je to nešto za vas znači u smislu izlaska na izbore? Eto, to je, izvinite ako sam... Ne, evo, samo da vas pitam, je li vam ovo što vidite, je li vas to vodi na izbore ili ne? Naravno da me vodi na izbore, samo da se promeni, jer kako ćemo? Mislim... Dobro, hvala. Ne, zaista ne znam, nemamo nikakvu drugu rešenja nego samo da se pojavimo na izborima i da glasamo za protiv ove vlasti, jer čekajte, oni ljudima blokiraju tamo izlaz, pa da li je to normalno? Gde živimo? Čekajte, ljudi. Hvala vam najviše, laku noć. Lutni u čežnji daljine, daljine, u srcu, u dahu, planine, planine. Malena mjesta srca moga, spomenak Brača i Mockoga, i bljesak slavna šestopera, i miris, miris kalopera. Izvolite, dobroveče. Halo, dobroveče, moje poštovanje, Nikola iz Beograda. Oprostite, mislim da je predlog broj 2 vezano za pošte, je li tako? Vezano za pošte? Za pošte i za ovaj skandal u pošti Srbije. Kažite. Jel se čujemo? Da, izvolite. Da, pa mislim, svako normalno, jasno mu je o čemu se tu radi i zaista to je nešto nesvakidašnje i složit ćete se da zaslužuje svaku osudu. Znači, po meni je to skandal, ali htio bih da kažem i da podržim prvenstveno gospodina Bijelu i vas, Olja, i svaka čast kako sve vreme onako, da kažemo, na jedan način štitite Bijelu i kako gospodin Gaga Antonijević spominje sve vreme tih par šamara, zapravo vi ste Bijelina žrtva i to je dobro poznato u Beogradu kada ste dobijali batine. Ja, pozdravite Šešu, ovako noć. Lutni u čežnji. Izvolite, dobroveče. Izvolite. Dobroveče, čujemo? Da, izvolite. Prvo, veliko poštovanje svom četvorma. Izvinite me ako se zakašljem pod groznom upalom pluća. Znači, ne znam kome od vas četvorma veće poštovanje da odam. Ne zamerite mi, ali izdvojit ću sve ovo što je Bijela rekao, svaka čast i tako treba. I prvo nisam glasala, izvinite me, molim vas, uzbuđena sam, preorani razum. Znači, moj glas za predlog broj 1. Je se čujemo? Da, izvolite. Osim toga, pre ostalih komentara, vama izuzetno poštovanje i hvala vam za priliku
a bila sam jako dirnuta onim što ste uradili kada ste umesto pobedničkog predloga pustili pesmu oca poginule Sofije. Izvinite me, ali majka sam troje dece. Bila sam ekspat jako dugo, išavši trbuhom za kruhom, ali sam uvek volala svoju otadžbinu i u svim tim zemljama sam se trudila da kad god da su glasanja, zvala sam ambasade, molila da se i naši glasovi čuju, međutim naš sistem je takav kakav jeste. Ovim vam kažem da se slažem sa svom četvorima o tome o čemu govorite, da ovo je zemlja svih nas. Svako od nas je važna karika, poštovanje svakom radniku, poštovanje svakom stanovniku i da, glasajmo, glasajmo, jer to je naša moć. To je demokratija, to treba da radimo, to treba da osvestimo. A da li ste vi možda potpisali proglas? Aha. Izvinite. Jeste potpisali proglas? Jesam, da, jesam i potpisala proglas i glasala na svim izborima i nagutala se i trčala pred konjicama i znači ne znam šta sve dobro, nisam uradila. Ali te što sam drugo htela da vas pitam, da li vam je uspelo da nekom koji je imao svoje argumente da mu ne pada na pamet da po stoti put nešto potpisuje i da ne veruje ništa, je li vam uspelo da nekog ubedite da potpiše? Vrlo, vrlo retko, ali uvek to radim. I da. Negde me, mogu vam reći, smatraju za buntovnika i dozvolite mi da kažem dva citata. Jedan je citat mog najmlađeg deteta, rekao ima njih troje, za vreme korone, koji je rekao, slušajte šta je reklo dete od 8 godina, uleteo je u dnevnu sobu gde im zapravo nije bilo dozvoljeno da slušaju, a ja sam morala biti informisana jer i stari roditelji i maloletna deca, tako da je sve vreme bilo na meni, pa sam morala znati kada je to meni dozvoljeno da odem u prodavnicu. I kaže dete? I dete kaže, mama, zašto ovog čiku niko nije vas pitao i kako je tako nevaspitan mogao da postane predsjednik države? E, dobro, sad idite da objasnite to detetu i hvala vam najlepše, laku noć. Izvolite, dobroveče. Dobroveče, Katarina ovde. Izvolite. Ovo mi je prvi put da se javlja, ja sam isto malo uzbudjena, ali neću kraće. Ja glasam za predlog broj 7. Imam dvoje maloletne dece i stvarno bih voljela da oni mogu da ostanu ovde, a da se ne spakuju, da odu negde. I malo sam pod utiskom, jer me stvarno sve što se dešava onako dodiruje. Zašto vi, oprostite, zašto plačete vi sad? Pa kad pomislim da bi deca, recimo, sad su one još uvek u osnovnoj školi, ali kad pomislim da bi iz razloga da im bude bolje, a ovde se ništa ne promeni u ovoj državi, rešila da odu, to bi mi nekako bilo tužno, jer ja sam bila preko i vratila sam se sa idejom da će ovde biti bolje i i ovde rodila decu. Ali, svakako glasa, znači, za predlog broj 7, ono što sam htjela još da ističem kao utisak, ako mogu, samo neću dugo. Evo, recimo, moje dece idu u školu na Starom gradu i jedno od dece je učestvovalo u sportskom takmičenju, opštinskom, na sportskom takmičenju u košarci i osvojili su medalje. I on je bio sad upućen, moj sin, jer će dobiti medalju, on trenira košarku par godina. Međutim, nije sigurno da li će oni dobiti medalje, jer su im rekli da nema para za to. I mi pričamo o nekoj deci, o mladosti, o motivaciji, a eto sportisti koji, to nije jedina stvar, znači čula sam da isto pričaju sa takmičenjem u odbojci i drugim sportovima, i mi pričamo o nekoj motivaciji, eto sport je nešto što treba da negujemo i da deca koje su dobra ipak budu nekako nagrađena, ali ima para za neke nagrade, novogodišnje poklone koji su puni industrijskih lakiša koji koštaju po 50 evra, ali za medalje za decu koje su osvojili možda ipak nema. Pitanje je da li će biti, tako im je rečeno. Hvala vam. Htela sam to ovdje da ispričam i hvala vam još jednom na prilici. Hvala, tako noć. Izvolite, dobroveče. Dobro večer, ovde je Tamara iz Beograda. Izvolite. Pre svega, htela bih da pozdravim sve u studiju.
pre svega Bijelu. Zaista mislim da nije korektno što Gaga Antonijević napada Bijelu zbog malo batina, mislim, koje je dobio. Nije to sad nešto. Dobro, šta je najjači utisak? Predlog broj 1. Šta kažete? Što vam je to utisak? Pa, eto, zbog poljoprivrednika, zbog situacije u zemlji, mislim da bi trebale, svi da čujemo obe strane, i poljoprivrednika i vlasti. Znači, da se uzme u obzir sveobuhvatno mišljenje. Da, da, razumem. Hvala vam. Laku noć. Tamo da putuje, tamo, tamo da tuguje. Izvolite, dobroveče. Da, malo mi kasne slika, pa zato. Glasao bih za predlog broj dvoumljen sa 1 ili 7, nek bude 7. Mm-hmm. Ove, ipak ta mladost će nam valjda nešto doneti. Mm-hmm. Je to to? Hteo bih jedan mali predlog pisima i potpisnicima Proglasa, ako može. Izvolite. Obzirom da svi pričamo o promjeni sistema, ja bih se vrlo rado sutra angažovao da menjam sistem kada bih imao političkog činioca koji će reći promjena izbornog sistema, decentralizacija, vraćanje imovine lokalnim samoupravama, mjesnim zajednicama, i da se dovedemo u poziciju da se političari ulaguju biračima da bi ostali političari. I dokle god ne promenimo na prvom mjestu izborni sistem i ne dovedemo dotle da mi znamo za koga glasamo i samim tim možemo vršiti pritisak na našeg izabranika, mislim da neće biti nekih većih sistemskih promjena, jer nećemo razvlastiti partije. U međuvremenu, hoćete da glasate? Broj 7, rekao sam. Ne, hoćete da glasate na izborima? Glasam od 88, od kako imam biračko pravo, naravno. Dobro, dobro. Na svim izborima. Laku noć. Laku noć. E, dobro. Ovo je bilo ovo. Hajmo dvijemo. Šta je najjači utisak? Pa isto kao i posljednji gledalac, dvoumim se između 1 i 7. 1 je svakako ono što smo mi pričali. I ja, eto, pošto odlazim u Barandu, a i brat mi se između ostalog bavi poljoprivredom, znam da je položaj poljoprivrednika možda najgori u, ne znam, istoriji. I to poniženje koje poljoprivrednici doživljavaju sistemski već godinama, mislim da je sada doseglo vrhunac. I zaista se čudim da ih je toliko malo koji protestuju. A svakako ovaj ceo događaj uliva neku nadu. Međutim, s druge strane, i predlog broj 7 je nešto što me je dirnulo. Tako da, eto, neka bude 7. Zbog dece, što reče prethodni gledalac. Dobro. Šta je najjači utisak vaš? Pa, najjači utisak prvo mi je da od svih predloga koje ste prikazali, mislim da je to odmah motiv da se ide, da se glasa. Mm-hmm. To je možda najjači utisak koji imam. Svi su vrlo snažni, 1, 3, 5, 7 su posebno po intenzitetu. Ovo drugo malo može da se gleda sa šaljive strane, ako može bilo šta se gleda na taj način. I ja se dvoumim. Mislim da je jasno da će predlog broj 1 da dobije maksimalan broj glasova. Tako možda da malo to raširimo. Ja bih onda dala glas takozvanim poštarima. Okay. Da ukažemo da je to vrlo ozbiljna situacija u kojoj su se oni našli. Iako smatram da predlog broj 1, baš zbog toga što je došlo do te solidarnosti i reakcije na nasilje, da je on ima taj značaj i da zaslužuje da pobedi, ali ne smemo da zaboravimo štrajk poštara, pošto se oni sad nalaze u jako neravnopravnom položaju. Ali bih htela da iskoristim priliku da spomenem nešto što nije na spisku, a što mislim da je prošlo relativno nezapaženo.
A to je u dva maha neovlašćen upad predstavnika Ministarstva unutrašnjih poslova na Fakultet za specijalno vaspitanje i rehabilitaciju, FASPER, ili nekadašnji defektološki fakultet. Ne ulazeći možda u sve što se dešavalo na tom fakultetu, što je na kraju dovelo do toga, vi znate da je autonomija univerziteta zagarantovana Ustavom, zakonom, i da je to nešto što i civilizacijski izuzetno važna stvar. Ne bih ulazila sad u detalje jer je kraj emisije pa nemamo toliko ni vremena. Ali znaju se vrlo jasno situacije kada se može ući na članicu univerziteta. To su situacije neposredne opasnosti i svakako sa saglasnošću uprave fakulteta ili univerziteta. Po onome što čitam u medijima, a bilo je vrlo slabo pokriveno, u dva maha je došlo do ulaza predstavnika MUP-a bez saglasnosti uprave, i mislim da je to nešto što takođe treba da bude jedno vrlo veliko zvono za uzbunu, zato što samim tim što se o tome ne govori ne znači da se to nije desilo i da ne znači da će toga biti sve više. To je opet primer kako institucija postoji, po zakonu ima određena ovlašćenja, određena prava, a da se ta prava i ovlašćenja, prosto prava se ne poštuju, a ovlašćenja ne može da izvršava zato što je ono nemogućeno. I mislim, dokle god može da se dešava takvo urušavanje i dalje institucija da ne možemo napred, zato još jedan razlog da se izađe, da se glasa, a mi nemamo mnogo institucija koje su toliko uticajne kao što je bilo koji univerzitet, a posebno univerzitet u Beogradu, i mislim da smo dužni da to čuvamo i da pogotovo predstavnici drugih, mislim, predstavnici vlasti oličeni kroz Ministarstvo unutrašnjih poslova takođe imaju pravo da čuvaju i obavezu da čuvaju tu instituciju, i zato sam ostavila potrebu da to spomenem. I evo sad da čujem vaše, pa onda da imam sledeće pitanje. Ja ću glasati za ovaj optimizam sedmog predloga. Zato što ova kampanja treba, naša kampanja treba da probudi ljude i treba da im usadi optimizam da je i moguće i potrebno promeniti stvari u ovoj zemlji. I bez obzira što nema nikakvih garancija, niko nikom ne može da obeća da će se stvari sutra preko noći promeniti, u tu se vodu mora skočiti da bi ona jednog trenutka bila bistra, a ne sadašnja baruština u kojoj smo zatečeni i u kojoj nam nosevi jedva vire iznad površine. Svi ostali primeri govore zapravo o tom mulju, o toj baruštini u kojoj smo. Evo, nije Zverinjak, nego je baruština. Možda će to nekome zazvučati manje. Znači žabe. Manje strašno, ali svi ostali predlozi bukvalno o tome govore. I na neki način, znate, ilustrativno je to kad predsednik nekome savjetuje da preseca šampanjcem ako hoće da nastavi da pije, dok ovi ljudi se bore za platu veću od nekih 30-40.000 dinara s kojim treba da prehrane tročlane ili petočlane porodice, ili s druge strane paori kojima ono što je obećala vlada ne ispunjava. I da ne pričam o tome, Bjela je već pričao, u kakvom položaju su seljaci u zemlji koja je seljačka zemlja. Ovo je zemlja seljaka, prevashodno. I poljoprivreda je jedna od prvih stvari o kojoj bi svako trebao da vodi računa, a oni su dovedeni do te tačke da zapravo moraju da brane svoja prava na ulici. Eto, iz tih razloga želim da neku vrstu optimizma usadim kroz glas ovom sedmom predlogu, i eto, u nadi da će, pošto Srbija
za Svetog Nikolu ili slavi ili je na slavi, da će možda imati prilike da otvore i taj šampanjac i da nešto proslave, da smo krenuli u nekakve sistemske promene u ovom društvu. Utisak van liste je ostao tvoj. Pa, ja znam da ovde nisu utisi kada nas neko napusti, ali ja moram da iznesem utisak. To je naravno odlazak velikog Žarka Lauševića. Žarko je bio jedinstven po mnogo čemu. Bio je čovjek jedinstvenog talenta, jedinstvene umetničke snage. Imao je jedan jedinstveni, komplikovan život. I sad kad ga više nema, nekako imam osjećaj kao da je Svevišnji kroz njegov život ispisao jednu antičku dramu koja odslikava vreme u kome smo živjeli i kome još uvek živimo. Kad odu takvi ljudi kao što je, kad odu tako veliki ljudi, ostaje jedna praznina i Žarko će kao umetnik hvaliti mnogim njegovim poklonicima širom Balkana, a meni će faliti kao prijatelji, kao jedan čovek tanane duše. Hvala ti, hvala što si ovo rekao i umjesto mene. I da, falit će svima nama, ali ja se negde, nisam sigurna da tačno reč radujem, ali radujem se što ima mnogo gore njegovih prijatelja koji ga dugo nisu videli i koje će ga jedva čekati i imaće o čemu da pričaju i imaće zašto da se zagrna. Mi smo inače slušali dok su išli predlozi, pevao nam je Žarko Laušević i pevao nam je Tamo gde putujem. Ja nemam dilemu gde je on otputovao i koga sve tamo čeka. Najjači utisak protekle nedelje je ispao ova druga pesma koja je mnogo važna, Obećaj mi budućnost. Twitter je glasao za Bavanište, ali su deca pobedila. A ta deca, kada oni dođu na red, onda će oni valjda da spasu i ovo Bavanište, da ništa slično ne može više da se desi. Hvala vam što ste bili večeras ovde. Hvala. Hvala vama. Hvala vama. Vidimo se za 7 dana.